Mate. Bio, šta ima? A evo, tamo se spremamo za ručak. Kako je Ante? Da nije bolestan od onog jučer? Ma kakvi, šta je tebi? Pa on ima Štiljićev imunitet, pa mi smo odgajani da se kupamo u ladnoj vodi. Je, sjećam se ja, vaša pokojna mater, hvala se po selu, kaže, ne dam svojima da se kupaju u toploj vodi, nikad su bolesti. Pa tako je, zato smo zdravi, ko drev bove. Pa vidi moga Ante, ko zrno, onako, vidi, čeličan momak, pravi vatrogasac. Šta je to, repu, šarana? Prijede, ma, da ne govorim ovo, moja luda žena, ostavila cijelu noć ribu u garaži, sve se usmrdilo. Sve što je Ante navatu? Pa do jedne. Majke ti. A taman sam se bio na meraču na jedan dobar fiš paprikaš. Nisam ga 100 godina jeo. A pa morate doći ako hoćete kod nas na ručak. Jel ti to pozivaš nas? Pa i onak je Ante navatu većinu ribe, a i mogli bi ponovo Milo otvoriti u raspravu o poglavlju. To bi bilo dobro. A šta mi trebamo ponijeti? Ništa. Ništa. Za oča šta ćete nositi. A samo ako bi mogli doći, jedino ti i Ante. Misliš, bez Gordane? Pa, nemoj se ljuti, ali nekako kad je ona prisutna, sve se zamuti, zakomplicira. Pa znam šta govoriš. Usmrdi se sve ko ova riba, bogati, od te njene neke bla, bla, svašta. Dobro, doćemo bez nje, što? Odlično onda. Ali kad smo već tu, molim te, ako bi moglo i bez Tadije. I on ima tu neku energiju, Bože me sačuva. A nezgodno je nije bez Tadije, on je ipak uo fiš. Ma jel? Bez Gordane nije nezgodno, a bez Tadije nezgodno. Pa šta mi pričaš, bogati? Pa ti neće ko imat. Zvocat kad legneš u krevet uvečer. Ajde, pričat ću ja sa Tadijom, pa se onda vidimo za pusat, a? Dobro. Idem ja reći, on da spremi. Ajde. Evo, sad ćemo mi.